И посимо люди, добродошли у još jedno novo video na ovom kanalu. Danas nemamo video. Car Mechanic Simulator epizoda 1. Znači, danas u ovoj epizodi sređujemo Golfa 2. Slučajno sam kliknuo. Sređujemo Golfa 2, brate. Ovo je, brate, kukad je na poljski WC bio, brate. Pa, dobro, čutat ću. I pa krećemo na klip. Prvo idemo na car wash, to je da operemo automobil 2, da operemo. Možda ne liči ispred na Golfa 2, zašto nisu napravili takvo auta da budu najbolja. I je baš realistično u ovoj igrici, tako da vidite, možda liči na Golfa 2 i jeste pozadi Golfa 2, sve ima Golfa 2, sve ima napred. Nije, mislim da ne bi banalo igricu, sigurno. Idemo ovo da, ove rđe da, rđu da skidemo sa brusilicom, tako da vidite se ono, a ovo to mora se. Dobro, pišite u komentarima ako hoćete da nastavimo još ovaj serijal, tako da zapratite legitimno onaj YouTube, ovdje izlazi, njegov TikTok ovdje izlazi, moj TikTok tu izlazi i to je to. Zašto da ovo neće otkud znam da? Zašto da nisam lijepo biti? Vidite kako se to lijepo. Vidite sad jebate i ruzlan. Sve. Ali prvo idemo na felne i na gume. Znači sve gume su ono najgore moguće felne i gume, tako da sve četiri moramo da zamenimo i zamenit ćemo neke felne. Tako da stavit ćemo neke felne druge, skinuli smo jedan točak, sad vadimo felnu iz točka, valjda se to zove balanciranje, ne znam, mislim na kraju se to zove balanciranje. Glup sam, tako da, vidjet ćete posle kad balansiram. Ovo se zove balansiranje. Tako da. Namislim na jedin točak. Mislim, samo točak. Dobro, pričam glupost, ali ajde. Namislimo sve ovako, kako treba, i evo već je sada bolje. Ajde, ja ću malo ubrzati, tako da vidimo se i čujemo kad završimo još. Evo, ljudi, završavamo još jedan točak, tako da, evo, zavijamo šrafove, to je za grezone, tako da, još jedan točak na mjesto i to je to od ovog točka. Isto od ovog auta, na točku ima normalno. Ja sam glup, ja pričam neke stvari koje nisu za priču, ali ne les. Sad opet radimo isto što i uvek radimo. Uzemo nove felne. Uzemo nove gume. I sad jednostavno stavimo felnu na gumu. Mislim, ne na gumu. Dobro, razumete, ne izvinjavam se, ne znam kako da kažem. A da ne zvučim glupo i da ne zvučim nekako, da ne znam ništa, tako da. Evo, zavijamo brezone i to je to od ovih točkova. Sve cool, sad idemo na, da uzemo neke nove gume. Uzet ćemo neke gume što mu stoje, brate, glupo. Tako da, ovo je neke, šta misliš? Ovo neke, ne, mora nešto, zacvaju neke felne da budu. Po meni lepo, tako da uzit ćemo ove, mislim. Ili ove, to uzit ćemo bilo koje ne, samo da ih promenim. Ne mogu da. Thank you.
da oni da mi mušterije da kupe ovo auto, tako da sad znam šta radim, ali motor sve. Prvo moram skinemo ovaj, mislim, radijator. To se zove radijator. Dobro, piše radijator, ali dobro, ajde, nazvaćemo ga radijator. Sve mora se zameniti, sve mora da se kupi. Golf, brate, dvojka je maks oštećena, brate. Zvi se, moram ceo motor da menjam, brate. To je bilo mnogo, mnogo veliki posao. Ja sam skinuo neke delove, tako da treba da skidamo još mnogo toga i da postavljamo, tako da bit će malo smor. To, ali i napravlja se mnogo radi na njoj, tako da nisam očekio da će toliko biti, brate. Malo je još. Mislim da je tako. To treba smenjati u šta. U šaf. Smenjuje više. Aha, šrafa je to. Vidite kako je ovo da kliknem uopšte. Ja ne znam kako. Dobro. Bože. Dobro. Treba da mu skinemo. I gledam. Ajde, javljam se kad završim. I ljudi, završio sam ceo motor, znači sve mu je u fullu, evo da vam pokažem. Sve je u fullu. Samo je treba da ga prodamo, zato što da bi zarodili paricu, imamo 86.000. Tako da idemo da ga farbamo u. Originalno. Ćemo sivu, a? Može. Može u sivu. Super. Ajmo da ga prodajemo. To je to. Vidim se ga dva. Koliko da ga prodamo sad? U koliko sad? Ajde idem da vidim video za 21.000 da ga prodam. Tako da, to je bilo to. Vidimo se u sljedećem videu. I čao. Boop boop.